Halo. Jedan, kad... dva, jedan, dva, proba. Dobro je, sad biti s nekaj trec. Upravo ste na kanalu Sale Peta. Imaćemo direktno uključenje našeg reportera iz teretane. Peto, da li se čujemo? Da, ja vas odlično čujem. Da li vi me izgleda čujete? Da se još ne čujemo. Halo. Ukoliko želite vašu reklamu firme ili direktan Vidi link, on će dobio stajati platu, ovdje, ali ćete prvo morati se ni obrio. Pozvati da se govorimo u vezi. Neka, ključimo se mi poslije. Peto, da li se čujemo? Da, čujem vas odlično. Studio. U planu je snimanje klipa Jači od najjačih, gdje će vežbači dizati baš brutalne težine. Težine se odnose do 300 kila u čučnju ili u mrtvom dizanju. Peto, da li se čujemo? Ja vas čujem odlično sve vrijeme, da li vi mene čujete? A, rekli smo dva klika samo. Halo, da li si u teretani, šta ima na ovom? Nisam baš u teretani, ali sam blizu teretane, više mi pristup tamo nije dozvoljen. Nastavi. Kao i što sam napomenuo, sve je spremno, znači vežbači su spremni. Da li si možda kojim slučajem bio u slačionici, da li ima nekih izuzetaka, da li su svi na broju? Svi su na broju, znači imamo podršku i lepše polovine, znači kod Slavke, tako da vlada veoma pozitivna atmosfera. Studio? U redu. Htio sam vas pitan za platu, vidim vi ste izašli po lepom vremenu, još čekaj hvala, lepo da izlazite na regres, godišnji odmor. I to. Toliko za sada, u kasnijim pregledima moći ćete da uživate u našem videu. Hvala lepo. Pa neću više da vas govoram u vezi toga. Ja znam što stojim u zavisku. Nije sam tijel da budem kao Lunčar Branko, nego meni tamo. Vidim sam ti. Ajde, stavi 200 kila, kako je? Ima i 200 kila. Ajde, stavi moma. Ajde, ovo si. Ti je, ja nemoj zašto.